I would like to call for our next speaker. Zapravo pozvala bih našeg sljedećeg predavača, to je vanredni profesor Zaharije Radivojević, koji će vam predstaviti rad pregled simulatora pogodnih za držanje nastave arhitekture i organizacije računara. Samo da otvorimo kameru. Izvolite. Dobar dan, ja sam Zaharije Radivojević i hteo bih da predstavim šta smo mi to radili prethodnih nekoliko godina u skupljanju simulatora, u korišćenju simulatora, u pravljenju simulatora koji se koriste na različitim predmetima ovde kod nas na fakultetu ili koji bi mogli da se koriste na različitim predmetima kod nas na fakultetu. Ti predmeti obuhvataju oblast arhitekture i organizacije računara. Mi sad nismo izmislili oblast arhitekturu i organizaciju računara i ovde se bavimo sada jednim posebnim pogledom na arhitekturu i organizaciju računara. Bavimo se logičkim projektovanjem. Znači, nas uopšte ne zanima kako izgleda elektronika koja se nalazi ispod. Mi ovde hoćemo da se bavimo nekim logičkim nivom. Koje logičke nivo hoćemo da gledamo? Pa to zavisi od nas, od ciljeva koji su potrebni za odgovarajući predmet, odnosno za odgovarajuću grupu predmeta. Ovde sad možete vidjeti jedan mali pregled, šta je to neko rekao da bi trebalo da obuhvata arhitektura i organizacija računara. Taj neko se bavio oblašću nastave iz ove ovde oblasti i ovo ovde su nekih 5-6 celina koje bi trebalo da obuhvate arhitekturu računara, organizaciju računara, kako to vidi, kako programer vidi nešto. Jer ovde je bitno da shvatite razliku između toga šta je arhitektura računara. To je ono što vidi programer. I onoga što je organizacija računara, kako se to nalazi tamo s druge strane, kako su povezani odgovarajući registri, kako je to sve spojeno da radi ono što programer želi da se odradi kao posao. Da li ćemo sve to videti? Mi ovde hoćemo da razmatramo neki obrazovni model. Kako izgleda taj obrazovni model? Pa vidit ćemo toga šta su nam dostupni registri. Koliko možemo da obučimo ljude za vreme koje imamo. Jer je ovde baš jedna bitna stvar, koliko imamo vremena da nekoga obučimo. Jer će to biti jedan od bitnih kriterijuma posle za analizu naših simulatora, da li su kriterijumi dovoljno dobro odabrani, da li su simulatori dovoljno dobro odabrani. I to zavisi od toga šta su sve naši ciljevi. Koliko vremena želimo da posvetimo i ko će to sve koristiti. Znači, da li će biti samo memorija, da li ćemo pod memorijom raditi cache memoriju, virtualnu memoriju i preklapanje pristupa memorijskim modulima, da li ćemo se baviti sada i korekcijom grešaka koje se može tu pojaviti, da li ćemo se baviti nekom komunikacijom. Znači, to sve zavisi od vremena koje želimo da posvetimo. Jer u nekim slučajima možemo posvetiti veoma malo vremena, jednostavno reći na globalnom nivou. To je ta tehnologija, možete koristiti za rešavanje problema. U drugim slučajima možda možemo potrošiti malo više vremena, da uđemo malo više detalja, to zavisi od toga šta nam je cilj. Uzeli smo i posmatrali smo simulator. Skupljali smo ih nekoliko godina. Prvi period od kada smo skupljali ovaj simulator i obrađivali je bio negde od 2005. do 2008. Uzeli smo i posmatrali smo te simulatore. Ovde su podeljeni ti simulatori po dve neke ose. Po tome u kom programskom jeziku su oni razvijeni, u kom su bili razvijeni i po tome koje su oni licencu stavili. Znači, ovde trenutno ne možete vidjeti licencu, ali u radu koji je osnovni rad od koga smo mi krenuli, koji je objavljen negde 2008-2009. godine, za svaki od simulatora, ako je otvoreno koda, možete vidjeti pod kojom licencom je on razvijen. Ovo ovde što piše free, je u suštini ono što profesor maločas rekao, to je da možete slobodno da skinete taj program i da ga koristite. Nije zato što su ove institucije htjela da sakriju softver i kod. Svakog koga sam pitao u prilikom analize ovih simulatora, mi je prosledio kod. Samo što tu imamo jedan mali problem, taj kod je najčešće proizvod nekog studenta ili grupe studenta. Kad ta grupa studenta završi sa svojim radom, taj kod više u suštini nema kod da održava. Tako da to je napravljeno, a nisu napravili repozitorijom gde bi oni okačili taj kod. Možete ih slobodno pitati, oni prosleđuju taj kod ako su u stanju da iskopaju i dalje verziju koda koju su koristili. Najčešće će naći neku verziju i proslediti. Da li je to poslednja verzija? Većina ovih fakulteta ne može baš da vam garantuje da li je to
ono što ćete baš koristiti. O čemu treba voditi računa? A ovde su neke alati koji se koriste, profesionalni alati koje neko koristi za razvoj šta god već da radi. Većina njih su obrazovni simulatori koji se koriste u nastavi. I sada, kako smo mi evaluirali ove simulatore? Krenuli smo od dva osnovna principa i svaki od ta dva principa je dobio dva neka dela u sebi. To je koliko vremena želimo da posvetimo, znači da li ćemo koristiti top-down ili bottom-up princip prilikom razvoja naših sistema. Od toga zavisi da li ćemo prvo krenuti od arhitekture računara, od onoga šta vidi programer, znači to zavisi od toga čime je upoznat naš korisnik, ili na drugu stranu, mi ćemo krenuti od najmanjih komponenti i želit ćemo da formiramo hijerarhijsku strukturu i te u hijerarhijsku strukturu će neko nekada moći da povežu neku malo složeniju celinu. Znači, zavisi od toga koliko imamo vremena, da li imamo jedan kurs gde ćemo opisati kompletnu arhitekturu i organizaciju računara i kompletno logičko projektovanje, ili ćemo možda imati pet povezanih ili šest povezanih predmeta kao što imamo ovde kod nas na fakultetu. Hoćemo da vidimo kada napravimo tako nešto, ok, napravili smo nešto, kako se to izvršava? Gde se nalaze ti podaci? Da li možemo da pratimo simulaciju samo na kraju, znači pustimo i strče simulacije za naših nekoliko milijardi linija, dobijemo rezultat, aha, cache miss je bio toliko, cache hit je bio toliko, access time je bio toliko, ili možda možemo da pratimo na nivou svakog pojedinačnog takta. Znači opet, to sve zavisi od toga koliko vremena imamo na raspolaganju. Prvi kriterijum koji smo mi ovde koristili je bila konfigurabilnost. Da li možemo da isprojektujemo čitav taj naš uređaj koji ćemo simulirati, koristići taj isti simulator, ili ne možemo. Znači, to je bila grupa 1 koja kaže možete isprogramirati sve, iskonfigurisati sve i možete koristiti. Druga grupa koja je bila kontra toga, imate pogled u suštini samo na arhitekturu ili skoro samo na arhitekturu, a ne možete ništa konfigurisati osim, na primjer, koji algoritam zamene želite da koristite. A koliko želite da bude kašnjenje, na primjer, vaše memorije. To je nešto što spada u konfiguraciju. Ne možete da promenite komponente koje imate, a možete samo reći kada će se one koristiti i kako će biti postavljeno. Treća grupa koja se nalazi između ove dve grupe je nešto što kaže a možda možemo isprojektovati neke delove, ne želimo sa kompletnom slikom da zamaramo našeg studenta, pošto je ovo ovde ipak namenjeno studentima, želimo samo jedan mali deo da bude namenjen za konfiguraciju, čisto da biste mogli, da bi moglo da se stekne pogled na to šta je novo. Znači, šta je novo, to je nama bitno. Drugi kriterijum. Onih šest oblasti koje smo imali maločas, smo nekako uspeli da grupišemo u četiri. To je da li posmatramo arhitekturu, da li posmatramo organizaciju računara, da li posmatramo memoriju i da li posmatramo kod ovih datih simulatora nekako rad sa periferijama. Treći kriterijum koji smo uzeli je kako ćemo mi videti rezultat naše simulacije. Da li moramo da čekamo da se kompletna simulacija završi i onda da vidimo šta je bilo u taktu broj 1, u taktu broj 2, u taktu broj 3, ili ćemo dobiti samo statističke rezultate. Cache miss je bio toliko, cache hit je bio toliko, a performanse našeg sistema su bile i onda nekako ispiše neku statistiku. A druga varijanta je možemo ići korak po korak i videti kakvi su rezultati. A koliko iznosi taj korak koji ćemo koristiti? To je četvrti poslednji kriterijum koji smo imali i taj četvrti kriterijum kaže najčešće će to biti kod nas jedan takt, pošto se mi ovde bavimo logičkim projektovanjem, a ili će biti jedna instrukcija, ili možete pustiti čitav program pa gledati statistiku. I uzeli mi, pustili i posmatrali smo ukupno 41 simulator u ovom ovde radu. Ovde imate pregled nekih desetak simulatora. Većina je razvijena ovde kod nas na fakultetu, koji smo posmatrali smo nekih šest simulatora ili sedam koji su ovde razvijeni na fakultetu. 35 je nešto što je razvijeno različitim univerzitetima. Ti svi simulatori sada se baš dosta razlikuju. Znači, neki obuhvataju samo jednu oblast, znači namenjeni su, na primjer, za opis memorijskog sistema, a drugi obuhvataju malo više oblasti, obuhvataju i projektovanje i analizu nekih kombinacijalnih, sekvencijalnih mreža pomoću kojih je moguće napraviti neki složeni sistem. Možete vidjeti onda i arhitekturu i organizaciju računara na nivou takta, a što je pogodno ukoliko idete pristup od dna ka vrhu.
dok u slučaju da imate samo mali broj predmeta, pogodniji pristup od vrha ka dnu, a arhitekturu vidite kompletno ili skoro kompletno, organizaciju minimum. U tom slučaju pratite sve simulacije na nivou instrukcije. I kako onda ovo izgleda kod nas na fakultetu? Koji su to predmeti na kojima smo mi koristili ove simulatore? Kako izgledaju ti simulatori? Pa ovde je jedan skup od nekih 5 ili 6 predmeta kod nas na fakultetu, to su osnove računarske tehnike 1 i praktikum iz osnova računarske tehnike, a osnove računarske tehnike 2, arhitektura računara i arhitektura i organizacija računara 1. To su predmeti koji se nalaze a drugom, trećem, četvrtom i petom semestru kod nas na fakultetu. I onda možete vidjeti da ti predmeti obuhvataju od logičkog projektovanja do arhitekture računara, do memorijskog sistema, do ulaza i izlaza. Ovo ovde sve posmatramo na nivou gde nas ne zanima koja je konkretna arhitektura. Znači, nismo uzeli ni jednu konkretnu arhitekturu, to se radi na naprednim kursima. Znači, mi imamo tamo i predmet mikroprocesorski računarski sistemi i arhitekturu i organizaciju računara 2, gde se bavimo u većini slučajeva o nekim konkretnim arhitekturama, dok nam je ovde cilj da posmatramo šta bi bilo da može da se doda nova instrukcija, kako bi se to ponašalo, kako bi mogli da napravimo relativno jednostavnu implementaciju te nove instrukcije. A kako se ponašaju različiti načini adresiranja, kako se pristupa nekim periferijama, šta možemo s tim periferijama da odradimo. I prvi simulator koji mi koristimo na predmetu osnovne računarske tehnike 1, je simulator koji postoji već nekih desetak više godina, odnosno već poslednjih 5 godina se možda malo i ne održava, a osoba koja je razvila ovaj simulator je dobila posao na drugom fakultetu i onda se zahvalila, rekla da može bilo ko da nastavi dalje razvoj, što rade drugi ljudi, ali ona osnovna grana ovog softvera Logisim je ostala takva kakva je. I on se koristi na predmetu osnovi računarske tehnike 1 i može se koristiti delimično na predmetu praktikum iz osnova računarske tehnike. A na predmetu praktikum iz osnova računarske tehnike koristimo Quartus, gde smo nabavili nekakve pločice sa Cyclone 3 i Cyclone 5 čipovima, čisto da studenti mogu da pritisnu dugme i da se upali neka lampica. Jer im je dosadno da gledaju stalno u simulator i tamo se nešto događa. Ok, izgledaju simulatori dosta zanimljivo, šareni su, ali drugačiji osjećaj kada student može da pritisne dugme i kada se upali lampica ili kada je u stanju da korisni da uzme miša ili tastaturu i da uvode u ovo ovde karticu i da može da kontroliše miše ili tastaturu koristići nešto što sam student isprogramira. Treći predmet je osnovne računarske tehnike 2. Ovde koristimo simulator iz druge grupe, to je Coconut, gde studenti mogu da iskonfigurišu jedan deo arhitekture. Znači, većinu organizacije ne mogu menjati, a mogu promeniti nešto malo što se odnosi na fazu dekodovanja instrukcije, mogu menjati sadržaj mikroprogramske memorije, tako da u suštini studenti mogu dobiti proizvoljnu arhitekturu računara koja ima neku organizaciju koja se sastoji iz 3 magistrale. Sledeći simulator koji smo mi koristili na predmetu arhitektura računara je simulator gde u suštini sve zatvoreno. Prvi simulator koji ste videli na ORTU 1 mogli ste isprojektovati bilo šta. Na simulatoru koji se koristi na predmetu arhitektura računara, osnovne računarske tehnike 2, ste mogli isprojektovati jedan deo. Na simulatoru koji se koristi na predmetu arhitektura računara, u suštini ne možete da promenite skoro ništa, osim što možete da testirate kod koji ste napisali i da se taj kod izvršava brzo. Na predmetu, narednom, koji se zove arhitektura i organizacija računara 1, nam je cilj da dobijemo performanse. Hoćemo da testiramo izvršavanje jednog skupa, nekog trejsa ili velikog broja instrukcije da bismo videli kako izgleda rezultat izvršavanja. Tako da je ovde cilj, hajde da vidimo šta će se desiti na kraju, da dobijemo neku statistiku. I ovde su bili simulatori koji smo mi koristili kod nas na fakultetu. Koristili smo na ovih 5 kurseva ne samo ovih 6 simulatora koji su navedeni, nego smo koristili još 4 dodatna simulatora i svi su oni bili na predmetu arhitekture i organizacije računara 1 i svaki od njih se bavio posebnom stvari. Znači, imali smo i simulator i za cache memoriju, i za virtualnu memoriju, i za preklapanje pristupa, i za protočnu obradu. Znači, koristili smo veliki broj različitih simulatora. A zaključili smo da nisu baš svi simulatori pogodni za sve nivoje obrazovanja, a neki su pogodni samo za eksperimentalne svrhe,
koji se koriste negde na doktorskim studijama gde vi možete da dobijete izvanredne performanse, a prilikom izvršavanja simulacija koje imaju nekoliko milijardi ili desetine milijardi redova koje treba da obavljaju, koji se mogu lako paralelizovati, ali koji su veoma komplikovani studentima nižih godina da koriste. Zaključili smo još da možete lepo podesiti kriterijume i izbalansirati šta ćete pričati na predmetu i koja grupa simulatora vam je u tom slučaju potrebna. Ovi simulatori, dosta njih ima otvoren kod, a možete vidjeti kako su isprogramirani iznutra, možete to promeniti, samo što kod obrazovnih simulatora dosta često postoji jedan mali problem, a to je kod se ne održava baš uredno. A postojanje komentara, pa imate kod sa komentarima zašto ovo radi. Ili možda treba izmeniti na ovo mesto. Tako da ne postoji veliki broj komentara u ovakvom kodu, tako da ponekad može biti problem održavanje takvog softvera ako se ne upoznate dovoljno dobro s tim što je neko prethodno radio. Evo ovde bila prezentacija o simulatorima koje smo mi koristili na fakultetu ili koje se potencijalno mogu koristiti na fakultetima za različite oblike nastave, arhitekture i organizacije računara. Hvala. Mi već imamo jedno pitanje u Q&A-u. Nikola Todorović je postavio pitanje. Da li mislite da bi bilo izvodljivo uključiti zainteresovane studente da učestvuju na razvoju, održavanju ili čak ponovnom pravljanju novog simulatora kroz studentske projekte, diplomske radove? To je korisna stvar. To se trudimo da svake godine stavljamo, ali ako želimo da dovoljno istestiramo pojedine simulatore, onda mislim da ja više potrošim vremena na testiranje nego što su studenti u trenutku kada su pisali svoj diplomski rad posvetili projektovanju. Znači, oni dosta vremena posvete projektovanju, a pokriju sve situacije koje su opisane među primjerima koje se koriste na vežbama, ali studenti kad krenu da koriste simulator na laboratorijskim vežbama negde na času, su u stanju da proizvedu mnogo više situacija koje nisu standardne, i u tom slučaju kod mora biti znatno više istestiran. Tako da koristimo to, primenjujemo, samo treba dosta više vremena posvetiti testiranju. Hvala. I imam ja jedno pitanje. Pošto nas slušaju, videli smo iz Banja Luke i sa drugih fakulteta i sad pretpostavljam da među njima ima zainteresovanih da koriste ono što je razvijeno kod nas na fakultetu. Kako oni mogu do tog softvera da dođu? Da li da pišu vama mail? Da li nešto od toga je negde dostupno, javno? Svi simulatori koji koristimo kod nas na fakultetu, na predmetima osnove računarske tehnike 1, 2, arhitekture i organizacije računara se nalaze kod nas na sajtu. Za source code bi u suštini trebali nama da pišu da bi uspeli da iskopamo, a nismo još napravili repozitorij za simulator Coconut, koji smo poslednje razvijeli, postoji source code koji se nalazi na prezentaciji predmeta, tako da i naši studenti njega koriste da bi mogli da prošire, da naprave nove module, a ne koristimo neki repozitorijum još uvek. Nadam se da ćemo u nekom trenutku sve ove kodove koje imamo moći da stavimo na repozitorijum tako da bilo ko može da preuzima i da daje doprinos u razvoju softvera. Hvala. Ja bih samo još jedno pod pitanje, pošto smo slušali produženo predavanje profesora Pejovića, je li imate ideju pod kojom licencom, kada bude dostupan repozitorijom, biste otvorili te kodove za... Nemam predstava. Zato što nije do koda koje mi sada razvijamo, nego je pitanje šta ćemo sa kodom koji je razvijen u prošlosti. Jer imamo da je neko već nekada razvio i sad, ja ne znam da li ćemo moći da kontaktiramo sve osobe koje su razvile taj kod nekada u prošlosti, da se oni slože da bude pod licencom koju bismo mi hteli da stavimo. Za ono buduće, verovatno pod Apache licencom, a za ovo prethodno još uvek nisam siguran kako ćemo moći da saznamo šta su želeli ljudi koji su pisali te simulatore poslednjih 15 do 20 godina. Hvala. I imamo jedan komentar, ja bih vam samo pročitala, pošto je Aleksandar Pajkanović poslao na engleskom je, pa
In the previous semester, we used simulator suite developed by Shokin and Nissan to develop hack computers. They actually created an HDL of their own without industrial applications. A second addition to consider for this survey in future are simulators developed by the same group that developed RISC-V instruction set. Do you choose becoming a part of CISEL, becoming a part of curriculum? Da li imate to u planu? Ja mislim da možete da vidite pitanje. Aha, mogu da vidim pitanje. Da li ćemo RISC-V koristiti? A to možemo koristiti na onim kursima izvan ovog ovde bloka koji je bio. Znači, ovi kursi do sada su se bavili logičkim projektovanjem i bavili su se uopšteno arhitekturom, znači nisu se bavili ni jednom konkretnom arhitekturom. Ali to je pitanje u suštini, razmatramo da koristimo RISC-V i alate koji postoje za njega, ali od predmeta koji se zove arhitektura i organizacija računara 2. To je šesti kurs koji se bavi ovde oblašću kod nas, barem na delu za računarsku tehniku i informatiku. U redu. Hvala najlepše.